Tinejdžeri prve osnovne škole u velikom stilu proslavili su kraj jednoga, početak novog perioda svog života. U glamuroznim toaletama, zanimljivim modnim kombinacijama i svečanim modelima, osnovci su šetali u svoju, sada već bivšu školu, u kojoj su još jednom proslavili događaj koji je zaokružio osmogodišnje druženje, prijateljstvo, suze, radost i smeh. Vidno uzbuđeni i raspoloženi, maturanti su sa nama podelili svoje očekivanja od lude žurke, a naravno mi smo iskoristili priliku da ih pitamo kako su tekle pripreme za njima veoma bitan datum. Pa mislim da je ovo veče posebno jer ćemo jednom za kraj svi biti na okupu i bit će malo tužno i emotivno, ali ja se nadam da će nam ovo sve ostati u lepom sećanju nekom. Meni je trebalo oko 3 sata, jer bila sam malo neodlučna oko kako će u prizuru i kako će se našminkati, ali na kraju je sve ispalo dobro. Jesu li zadovoljni drugari? Jesu, svi su se lepo sredili i sve je ok. Ono što je primetno, na primjer, kad završite 8. razred, nekih 3-4 mjeseca se čujete, posle toga svako svojim putem. Neće to biti slučaj sa vama. Koliko ste vezani? Pa, mislim da smo vezali i iako bih ja voljela da mi nastavimo da se družimo, mislim da ćemo se i mi razdvojiti i krenuti svojim putem, ali naći ćemo mi neke druge drugare iako će nam ovi ostati u sećanju. Malo su mi pomogli i roditelji, ali i drugovi isto, tu su bili, ali oni su iz Beograda, ja bih ako mogu da ih pozdravim. Što očekuješ od večeras? Pa očekujem ludilo da će biti s društvom jer on je ipak... Jednom se dešava, mislim bit će i opet, ali ko zna kad će to biti, ali ovo je ipak poseban događaj. Šta će da upišeš? Pa upisat ću tehničku Zmaja. Pa danas je sve onako bila žurba i ne znam gdje ću prije, da li frizura, da li šminka, ali sve u svemu super je bilo, organizovala sam se onako dobro i imala sam čak i vremena za slikanje i... Kako je bilo onih dana kada si trebala da se spremiš, šta ćeš da obučeš, kakvu frizuru, šminku? Prvo, ja sam onako neodlučna, šta ću, imam onako, meni je onako veliki izbroj, ne znam šta ću da obučem, ali sam se snašla. Si zadovoljna svojim izgledom? Jesam. Bila sam u Beogradu pohaljenu sa majkom i mislim, bilo mi je teško da nađem, pošto ovdje u Valjevu nema izbora, a i u Beogradu nema, mislim, ono toliko i najteže sam cipela našla, što ništa mi nije odgovaralo. Koliko treba vama, maturantima koji ste 8. razred, novca da se spremite? Da li je sve mora da bude skupo? Pa kako kome, mislim, nije mi bilo toliko bitno koliko ću platiti, ako mi se baš svidi, ja ću da kupim, ali pošto mi se svidjelo, ono što mi se svidi, ja kupim. Šta očekuješ od večeras? Pa da će biti dobro, da ćemo se dobro provesti i da nećemo zaboraviti ovo večer. Pred mature osnovaca mediji se često bave temom odabira garderobe. Mnogi smatraju da deca u ovom uzrastu treba da se drže odevnog pravca koji su i do tad birali za sebe, dok drugi smatraju da malo više glamura može da se toleriše. Na pitanje kako treba da izgledaju tinejdžeri, 14-godišnjakinja Jana Đurić nam je iznala svoje mišljenje sa kojim će se većina složiti. Uz to ispričala nam je kako su tekle pripreme za ovaj bitan događaj. Mislim da svako treba da se obuče prema svom uzrastu i mislim da će biti vremena i za štikle, i za haljine, i za neku preteranu šminku, da kažem, neku koja će biti izlažena. Što očekuješ večeras, ko je sve došao da te podrži? Vidimo, dobila si mnogo cveća. Da. Pa društvo, roditelji, nastavnici, svi će biti, nadam se da će vam biti lepo. Do kada ste ovdje i šta planirate posle, kući ili idete negdje? To ćemo se već dogovoriti. Direktorka prve osnovne škole kaže da su joj sve generacije podjednako drage, ali da ova koja je sada završila svoje primarno obrazovanje zaista ima svoj poseban šarm. Saradnja sa Đačkim parlamentom, i ove godine smo organizovali maturu za učenike naše škole u školskom prostoru. Učenici 7. razreda su se potrudili da malo srede školu do okite, a evo kao vidite osmaci su stigli i ne možemo da ih prepoznamo, jednostavno na toj maturskoj večeri potpuno se promene. Šta očekujete večeras? Pa večeras očekujemo lepu zabavu jer je ova generacija sjajna stvarno, znači 5 odeljenja nam je ove godine sad izlazi, završava 8. razred, 27 Vukovaca imamo i 127 posebnih diploma, tako da očekujemo lepo druženje, lepo zabavu. Crveni tepih tinejdžeri su zamenili plesnim podijumom koji je bio zagrejan čak i nakon ponoći. Bivši osnovci su se potrudili da njihova žurka bude za pamćenje, odnosno da maturska noć nikada ne bude zaboravljena.